Ja tu skoro vidim onako vrlo zanimljivu reklamu, super tablete za mršljavljenje. Kaže, izuzetno uspešna. Jedna skinula 20, druga 30 kila, treća se prepolovila. Pokazuje žena kako je spada garderoba. Pogledam se u ogledalo, izmerim struk, uzmem stare fotografije pa naručim tablete. I ubrzo stiže lepa, divna roze kutija, na njoj onako baš jedna lepa devojka. Uzmem odmah jednu tabletu, sačekam malo, ništa, popijem još jednu, ništa, sačekam još malo, pa popijem treću, ma ništa. Kaže meni moj Todor, kaže, lepo mi, kaže, nemoj toliko, ne deluju odmah. Kao, mislim, ja nešto zna. Popijem dve i legnem da spavam, ujutru stanem lago, kad ono, 5 kila manje, dobro je. Odmah popijem još 5 tableta, uveče na vagi 10 kilograma manje. Šta kažeš, Todor? On me gleda, ne može da veruje. Super ti, ali pazi da ne preteraš. Lepo mi kaže moj Todor, nemoj preteraš. Jao, ko mi kaže, nastanja žešće, udri. Za kratko vreme smršam 20 kilograma. Sad sam ja bila zadovoljna i tu prekinem. Međutim, i dalje sam mršavljam, kaže Todor, lepo mi kaže, ženo, šta ti je? Ama čoveče, kaže, isto piks. I nađemo onaj broj telefona na kupnje, pozovem, gospođo, kaže, vi mora, oni meni kažu, vi mora da ste uzimali više nego što treba. Jesam, ako vam to nešto znači, jesam, prizna. I šta sada da radim, pitam, kaže, jedini lek su vam naše tablete za gojenje. Odlično, okej. I brže bolje naže i sad je sve okej, sve u redu. Ujutru popijem tabletu za mršavljanje, upodne tabletu za gojenje i uveče uzmem mali onaj zeleni bensedinčić. Da, još uvek jedan za početak.